Evo, pozit ćemo i djelića. Evo ga. Deliću, pitanje je brzo, sad da ili ne, može? Da, jesam na spikeru? Da. Dobro. Da li sam bio sa Kim Lamarin? Ne treba da... Da, znači ja sam rekao da jesam, sad te pitam jesam ili nisam. Da. A? Da. Dobro, hvala ti. Ćao. Jel trebalo to da kažem? Ja ne znam da li... U teškoj situaciji si me stavio. Pa, a ne! Ja sam rekao da jesam i sad ti treba da kažeš li istina ili nije istina, gdje sam bio? Da, nego sam ja mislio možda kriješ, razumeš, djede? A ne krijem, sad sam rekao. Dobro, onda jesi. Viš kako sam ja brao... A znaš zašto sam sad ekspozovao? Znaš zašto sam ekspozovao? Znaš zašto sam, brate, ekspozovao? Zašto? Zašto što me opratila riba sa Instagrama? What the fuck? Ne seri. Da, da. Ne seri. Da, da. Znači, čuo sam da ima OnlyFans. Ti si bio s njom, ali ja ću uplatiti, ne zanimljamo. Da, brz, ja ću uplatiti, možemo zajedno gledamo posle. Odlično, dogovoreno, idemo posle na share screen. Aj, čao, aj, čao.